Drž se zemljo, šok te gazi i ostavlja duh snage na zemlji, gde rato življenja postaje svetkovina i praznik za oči. Jedan sjajan praznik za oči priredit će nam predizvođački sastav društva. Dobro se držite, jer naši pokoraši imaju opasnu nameru da zatresu binu i ostave vas bez daha. Podržimo ih aplauzom.